poseban formular. Skromne želje te, da se ostvare, male stvari što život ispune. Bogata trpeza, U džepu par dinara, i tu i tamo neka prevara. Znaš li šta mi zaista treba, Grome? Nećeš valjda da pevaš. Želim cilindar, pravi cilindar, samo cilindar nosio bih ja. S njim bih šetao vrlo rado i učtivo ja se Vlado pozdravljao, njih bih žene, tad gledali bi svi u mene. I golf bi igrao, s gospodom razgovarao, sa diplomatama pregovarao. Onda bih kupio velik grad, u njemu bili bi glavni tad moj cilindar, pravi cilindar i ja. ja želim zub, zlatan zub, da sa njim ja šetam svud. Na dvoru španske kraljice pokazao bih kako šampanjac da otvore. Ja želim zub, zlatan zub, od sreće bio bih kao lud. Bila bi to radost čista kada zablista moj zlatni zub. Želim Ja cilindar, želim zub, pravi cilindar, zlatan zub, samo cilindar da sa njim ja nosio bih šetam svud. S njim bih Na šetao dvoru vrlo rado španske kraljice i učtivo ja se Vlado pokazao bih kako pozdravljao, njih bih šampanjac da žene, tad otvore. gledali bi svi u mene. I golf bi igrao, Ja želim zub, s gospodom razgovarao, zlatan zub, sa od diplomatama sreće bio bih pregovarao. kao lud. Onda bih Bila kupio bi to velik radost grad, čista u njemu bili bi kada glavni zablista tad moj cilindar, moj pravi cilindar i ja. Ovo je sigurno ona. O, odjednom se smračilo.